Yeah.
Izvanredno. Ah, listo.
Thank you.
ne, ostavimo, doći ćemo. Da, 10-5 zrajka. Aha, onda bodo. 10-6. Nisam joj ništa ljud, nego jebio, nema. Šta je naša?
Yeah.
Rastegnio si me tu glavu. Pa ja da još mi dobro i sjela sjela i ostao stavio, dobro, sad ili ili, a što pođe se u sjeli. Igra, igra. Thank you.
Да, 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 да
E, Dukarić. Thank you.
Thank you.
to je to. Ljudi hoće da ga zamisle. Thank you.
Gdje je onda čim ga ja razli? Dobar. Zagar je tako da je. Thank you.
može. Rekao, dobro. Pa, sad ću ih kući. Thank you.
Jedno je izlazio, jedno se dobro. Sve to da vam nešto. To je četvrlo. Ti ne moj probat u Pekinu, jedan je upravo sjeći sada u sveo. Moj dao na Pekinu. Mogu se mi šumi? Pa ne znam, ne znam, prvo što mi nemam puta. On je u ekstra reči. Ekstra reči. Da, ti za njemu možeš da dađe dižemo. Stare, dobro. Ti dižeš cijelo. Thank you.
Thank you.
prija. Ajde. Bravo. Bravo, četiri. Četiri. Ne.
Thank you.
Ovo je cijelo. Vi ste dečki. Plesni podi je vaš. Ajmo. Trojica. Ajmo, ladno. Ajde za tri gore. Ajde ovo sam strekao. Znaš, moraju mi sve. Da sam stao povod dobiti. Evo da se igra. Ajmo. Ne znam, ti si moj nije iz teka. Da, da, da. Plesni podi je vaš. Ovo se vrlo dođi. Thank you.
i sve u svojom. Thank you.